Završio se i, da kažem, ovaj kraći praznični raspust. Učenici su opet u školskim klupama, počelo je poslednje tromeseče ove školske godine, a mi smo u osnovnoj školi Sveti Sava da čujemo kako se odvijaju radovi na rekonstrukciji i kada će đaci sesti ovde u školske klupe. Sa nama je direktor škole Marijan Rančić. Direktore, recite nam, kratko nas posetite, šta je sve urađeno, koja je vrednost radova, ali ono najvažnije, kada će učenici poći u svoju matičnu školu? Dobar dan, ja vama želim. Kao što se sećate, radovi su krenuli 10. septembra, kompletno smo iselili školu, deca su pohađala i još uvek pohađaju nastavu u ekonomskoj i tehničkoj školi. Koristim priliku kolegama da se zahvalim što su nam omogućili da tamo izvodimo nastavu. Radovi su tekli, obimni radovi, vrednost je oko 150 miliona dinara vrednost radova. Finansirala je Kancelarija za javna ulaganja i lokalna samouprava grada Pirota. Evo, radovi samo što nisu gotovi, ne brojimo dane, brojimo sate. Ima manje sata nego što je bilo do sada dana rekonstrukcije do povratka u školu i želeo bih da se zahvalim svima koji su pomogli za jedno ovako grandiozno delo za grad Pirot. Mislim da takva škola trenutno ne postoji u Srbiji. Puno toga je urađeno. Krenuli smo od osnovnih stvari, od spoljne izolacije, zamene stolarije, hidroizolacija na podovima, novi podovi, slaba struja, jaka struja, mašinski radovi, jednostavno sve što je moglo da se uradi, čak i nije bilo planirana i zamena krovnog pokrivača na novoj zgradi škole prema crkvi i to je urađeno. Naravno, u svakom projektu ima malih propusta, nije isprojektovano, nije isplanirana zamena i rekonstrukcije ograde oko škole, ali radimo na tome sa lokalnom samoupravom da u toku letnjeg raspusta zamenimo gvožđe na ogradi škole i da obnovimo ove stubove, tako da će celokupna škola zablistati na jesen u pravom svetlu. Sad nas malo ruži ograda, ali bit će mnogo lepše s jeseni. Videli smo učionice i novi nameštaj, tu su i druge prostorije, tu i biblioteka, medijateka, fiskulturna sala, sve je potpuno novo. Baš tako, lokalna samouprava je izdvojila oko 2,5 miliona dinara, možda i nešto više, za obnovu nameštaja, dali su dosta sredstva za izradu projekata, lokalna samouprava je finansirala i spoljašnje osvetljenje, školsko zvono, video nadzor, ozvučenje škole, prosto osjećamo se kao da smo na drugoj planeti, nisu to više ovi isti uslovi kao što su bili. Uslovi su odlični, ali ono što smo primetili, škola je prilagođena i za osobe sa invaliditetom u potpunosti. Naravno, vodilo se računa, urađene su prilazne rampe za osobe sa invaliditetom, platforme, liftovi, toaleti, sve je prilagođeno i osobama sa invaliditetom. Kada možemo da očekujemo da snimimo učenike, da kažemo, u njihovim učionicama i školskim klupama? Vrlo brzo. Još nešto bih vas pitala, s obzirom da se učenici završnih razreda ranije raspuštaju i pričali smo i o završnom ispitu, znači da će sve aktivnosti, te završne aktivnosti na osmom razredu očekivati u matičnoj školi. Osmi razred će školsku godinu i završiti u ovoj školi, naravno i sve ostale aktivnosti će biti ovde u novim savremenim uslovima.